Gledajte jutarnji program na Studiju B samo na ovoj, logično, jedinoj gradskoj televiziji. Svakog petka zamenik gradonačelnika Goran Vesić odgovara na vaša pitanja. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Odakle je maska sa pobednikom? Pa nisam teo da je skinem pre početka emisije, upravo da ih pokazujete kako je lepa maska. To je inače beogradska maska koju je Kulturni centar Beograda uradio za Skupštinu grada. Ona je višekratna, ona se pere. Tako da svi mogu da je nabave u Kulturnom centru Beograda, to je tamo znači, na Trgu Republike, odnosno na uglu Knez Mihajlove Trga Republike. I kao što vidite, na ovaj način pokazujemo koliko volimo naš grad. Na maski je naravno pobednik, simbol grada i na taj način imamo malo, pa je malo lokal patriotizam, ali ja mislim da je to potpuno u redu. Treba da pokažemo da nam je stalo i da volimo naš grad. Dobre. Neću da se pravim da ne dolaze do nas reakcije na ove razgovore petkom i mnogo je onih koji su pozitivne, koje se odnose na konkretne stvari o kojima pričamo i na radove, a ima i onih koje se odnose konkretno samo na ličnost, dopadanje ili nedopadanje Vesića, mene, koga god da spomenemo. Dakle, jedno je konkretan rad, nešto sasvim drugo su psihoemotivni utisci o nama, njemu, kome god, ovoj televiziji. I tema je bila i ostala spomenik Stefanu Nemanji. Juče je u NIN-u osvanulo ovo. 87% prema jednom od poslednjih popisa stanovništva Srbije pravoslavne veroispovesti. Stefan Nemanja je svetitelj Srpske pravoslavne crkve. Koja je vaša reakcija na ovo? Ja znam koja je moja, ali nisam ja ovde da bih ja rekla svoj utisak. Objasnite mi kako se umesto srednjeg prsta pa kada su pojavi, mislim, kako su umesto svetitelja pojavi, ne znam više ni kako da ovo nazovem. Šta je ovo? Kada su mi doneli taj NIN, kada je juče, kada je izašao, iskreno kažem, ja nisam mogao da verujem kad sam vidio tu karikaturu. Razumem da s karikaturom možete da oslikavate stvarnost onako kako je vi vidite, ali ovo stvarno pokazuje kako Stefana Nemanju, za koga ste sami rekli, i to je tačno da je on svetitelj, na kraju krajeva, iako neko nije vernik, on je rodonačelnik najznačajnije naše dinastije u srednjem veku, znači jedan od naših najznačajnijih vladara, kako vidi ova lažna elita u Srbiji, znači Dragan Đilas, Petričić, Marko Vidojković, Dubravka Stojanović i sl. Ovo je njihova poruka građanima Srbije. Oni kažu, e, ovo je vaš svetitelj. Ovo je osnivač vaše zemlje. I to sad na najbolji način pokazuje zašto se mi ne razumemo oko Stefana Nemanje. I ovo na najbolji način pokazuje da sam u pravu bio kad sam govorio o tome, da nije njima problem veličina spomenika, da nije njima problem izgled spomenika, da njima problem zašto se uopšte podiže spomenik Stefanu Nemanji u Srbiji. Jer to što se podiže spomenik Stefanu Nemanji u Srbiji, to je protiv njihove ideologije. Vi imate u Srbiji sukob dve ideologije. Onu koju vodi Aleksandar Vučić, a to je da Srbija poštuje svoju istoriju, svoju tradiciju, svoju kulturu, da Srbija je jaka, politički, ekonomski, vojno, da Srbija nikome ne preti, da Srbija gleda u budućnost, ali poštujući sebe. Imate drugu ideologiju te lažne srpske elite, koja se oslikava u ovome, e baš u ovome, ta njihova ideologija kaže, Srbija ne sme da ima svoje vladare koje će da slavi, Srbija ne treba da ima svoju istoriju koje će da slavi, Srbija ne sme da podigne spomenik rodonačelniku svoje najznačajnije dinastije, Srbija treba da se izvinjava, Srbija treba da bude kako da kažem, zemlja koja nije dominantna, jer je Srbija kriva za sve. To je ona kominternovska ideologija koju su oni prihvatili. I imate tu Dubravku Stojanović, koja posle napada koja je imala, ako se sećate, i na Stefana Nemanju i oko Blagoja Jovića, daje intervju ispod skulpture Josipa Broza Tita. Jer vi namerno ignorišete ono što sam vas ja pitala, povređena verska osjećanja. Dakle, samo verska osjećanja. Na tom spomeniku će biti krst. Ne samo verska osjećanja. Oreol, on je svetac moje crkve i svih ovih ili skoro svih ljudi koji nas gledaju. Vi znate dobro šta se desilo i nikad nigde da se ne ponovi kad je u Francuskoj izašla jedna karikatura koja je bila provokacija. Kad je Charlie Hebdo objavio karikaturu, sećate se kakav je haos nastao u svetu. To je najstrašnija stvar. Ovo Đilas i Petričić ne razumeju. Oni to ne razumeju. Šta ne razumeju? Da to nekog vređa? Oni misle da ovim šalju poruku građanima Srbije. Oni kažu, evo, ovo vam mi nudimo. To je njihova, ovo je Đilasova politika. Mi nudimo i ovo vam je Stefan Nemanja. Tako, ovo vam je Stefan Nemanja. To je Đilasova politika. Ovo što ste danas videli, evo, to je poruka građanima Srbije. I nije ovo samo uvreda za ljude koji su verujući. Znate, na Ostrog dolazi musliman.
Znate i sami to. Znači, ovo je uvreda za svakog građanina koji veruje u Boga. Je li moralo dotle da dođe? Pa očigledno je moralo, zato što oni toliko mrze Vučića, toliko mrze nas pa u gradu, toliko mrze mene. Evo, Kusto, meni je čast da budem u društvu sa Vučićem, Selakovićem i Kustovicom. Nije tome problem. Mogu da slikaju mene kako god hoće. Taj zli starac, taj Petričić je radio, svašta, pisao, pravi raznik. Nikad nisam reagovao. Zato što mislim da on svoje frustracije leči tako i to je tako. Nemam problem nikak s njim. Kako sliku Vučića, o tome neću da pričam. Ali nikada nismo reagovali. Ali ovo nismo mi. Ovo je Stefan Nemanja. Ovako je naslikao Srbiju i Stefana Nemanja. Hoćete da reagujete sam? Nije uradio sam. Ovo je uradio, kao to je njihova ideologija. Đilasova, Petričićeva, Dubravke Stojanović, Marka Vidojkovića, Gorana Markovića. Ovo je njihova poruka građanima Srbije. Ovo je za njih Stefan Nemanja. I to je sramota. Zamislite da neko u Americi naslika ovako, ne znam, George Washington ili Lincolna. Ili proba neku Britaniju da naslika kraljicu Viktoriju, da nemam pojma, ili kralja Artura koji nije ni postojao. Sam mislite proba neko, ili Napoleona u Francuskoj. Sami ste rekli šta se desilo, kakvu je reakciju izazvala karikatura u Charlie Hebdo. To nisu stvari sa kojima se igra uopšte, mi ne znamo ko može kako da reaguje. Tako je, tako je. To su na neke ljude svete stvari. Ovo što rade je sramota. Ovo je skandal. Skandal. Znači, ja mogu da razumijem, ne mogu da razumijem, ja shvatam da je Dušan Petrović jedan, kako da kažem, sav čovek koji svoje frustracije leči kroz karikature i nemam problem s tim. Data mu je mogućnost, ali imam problem sa tim da vređa sve. Ovim vređa sve nas, vređa sve građane Srbije. Ovo je njihova poruka, ovo je njihova ideologija. Ajde mi samo kažete, u tom procesu odlučivanja o spomeniku Stefanu Nemanji, je li vama neko konkretno pisao, je li vas zvao neko, je li vam poslao neko neki papir, predlog, alternativno rešenje, kreativnu sugestiju, šta god, ali ne pričamo o uvredama. Bio je međunarodni konkurs. I na tom međunarodnom konkursu je bilo pozvano nekoliko vajara. Bilo su pozvana dva ruska vajara, jedan od njih je Aleksandar Rukavišnikov. Bio je pozvan kineski vajar, direktor Nacionalnog muzeja u Kini, koji je znači jedan od najpoznatijih svetskih vajara, Vuj Venšan. Bio je pozvan Roberto Barni, italijanski vajar. Bio je pozvan Mirsad Begić, slovenački vajar, koji je možda najveći vajar na Balkanu, kad gledamo po opusu i tome šta je uradio. I to je, kako da kažem, i to je bio poziv. I trebao je da bude pozvan jedan francuski vajar, koji, nažalost, nije mogao da prihvati poziv, jer je imao drugu posla, radio već neke spomenike i jednostavno rekao je da ne može da učestvuje na još jednom konkursu. I to su najbolji vajari koji smo mi poslali. Pored toga, konkurs je bio otvoren za domaće vajare. I svi domaći vajari su mogli da se prijave slobodno. Nisu morali da budu pozivani. Tako, nisu morali da budu pozivani. Mi smo želeli da dobijemo najbolje delo, jer mi podižemo spomenik Stefani Nemanju za vekove. U žirije bio je Svetomir Asić Basara, naš akademik, možda trenutno naš najveći vajar. Bio je Vlada Veličković, pokojni. Bio je Emir Kusturica, Sima Avramović, koji se bavi nacionalnom istorijom na pravnom fakultetu, pričaju o političkom delu žirija. Pa znate ko je tu bio političar? Hajde, ako sam ja političar, od 9 nas u žiriju, Nikola Selaković, ja i Milutin Fodić, koji je tada bio gradski urbanista, a on je inače bio tu zašto mora da imate jednog urbanistu zbog uređenja čitavog prostora. Znači, dva pravnika i jedan arhitekt. Tako, tako. Znači, šest nisu... Nije baš da ste neki diletanti. Tako je. I znamo više o istoriji od svih njih zajedno. Ja u pola dana, u pola noći ne probudite, uvek znam više 10 puta od Dragana Đilasa. Poluobrazovano. Neće vas to neko pitati. Ali hoću da vam kažem jednu stvar. Znači, to je, znači, bio je međunarodni konkurs. Na tom međunarodnom konkursu smo dobili sjajno rešenje ruskog vajara Aleksandra Rukavišnikova. Ruski vajar Rukavišnikov ima dela u preko 10 zemalja van Rusije. Oslom, imate statuu Johna Lennona u Njujorku, imate Tudore u Engleskoj i radio je spomenike. Da, njegove, tako je. Radio je i Šolohova i Dostojevskog i Tolstoja i Lennona i tako dalje. Znači, to je sjajno. Samo treba da vidite njegovu kompoziciju Tih i Don. Vidite kako to izgleda. To je veliki vajar. Mi želimo da u Beogradu rade velika svetska imena. Kada je postavljen spomenik Knezu Mihajlu, koji je za Srbe značio isto što danas znači u 19. veku, što danas znači u 21. podizanje spomenika Stefanu Nemanji, tada je Srbija raspisala međunarodni konkurs 1873. godine. Znate ko je pobedio? Enrico Pazzi, italijanski vajar. Pa je onda taj spomenik izliven 1879. godine u izlivanje u livnici Ferdinanda von Millera u Minhenu. A znate gde su? A onda je 1882. godine postavljen spomenik.
Pa su onda probali da kažu, pa evo, spomenik se Neliji u Srbiji. Pa znate gde su izlivena zvona na hramu Svetog Sava? Pa u Austriji. Austriji. U Austriji. I što sad to znači, nisu dobra zvona? Zato što su, to su ti ljudi bolesni koji napadaju spomenik Svetog Sava i ne znaju šta više da kažu. Pošto po istraživanjima preko 84% građana prihvata taj spomenik i sviđa im se kako izgleda. A radili ste istraživanje? Tako, i tek će im se svidjeti kad budu vidjeli kako će to izgledati na trgu. Taj trg, ja sam sad rekao sa španski, savski trg, uređenje Savskog trga je na međunarodnom konkursu dobijeno najbolje rešenje od jednog tima španskih arhitekata, koji su inače rade svuda po Evropi. To sledi ono predratno rešenje i koncept. Tako je, i sledi predratno rešenje i koncept. Znači, nama su trg Savski uradile španske arhitekte, imamo spomenik koji uradio ruski vajar, imamo ušće koji su nam ostali kao livadu, kad smo sredili kao park, uradio Jan Gjel, danski arhitekta, najbolji arhitekta u Evropi za parkove. Centar Beograda, pešačku zonu, uradio je Boris Potreka, arhitekta slovenačkog porekla, jedan od najboljih sigurno u Evropi kad su u pitanju javni prostori. Pored one pasarele koje smo radili, smo povezali Beogradsku tvrđavu i beton halu, imate skulpturu Mrđana Bajića i Richarda Dikona, jednog od najboljih britanskih vajara. To je Beograd kakav mi hoćemo. To je Beograd koji mi želimo. I to je Beograd kome će raditi najveće svetske imena. Šta ćete mi povodom ovoga? Vi znate ko je Franc Jenko? On je posle Hatišerifa došao u Srbiju, radio nam je Sabornu crkvu. Slova, tada je bio podanik Austro-Ugarske. Radio Đurmukanu. Znači, uvek su dolazila velika imena iz Evrope. Šta ovim povodom? Pravnik ste. Šta ovim povodom? Čitala sam reakcije, slali su već ljudi jedni drugima, komentarisali. Ja ne znam. Nema više besa, više su ljudi tužni. Ja ne znam kako reagovati na ovo, zato što ja nemam pravo da reagujem, ja sam političan. Dobro, ali ste i pravnik. Je to povreda nacionalne časti? Za mene je ovo uvreda Srbije. Ovo je Đilasova i Petričićeva uvreda Srbije. Ovo je nešto što je nedopustivo. Srednji prst umesto Stefana Nemanja. Ovo je Stefan Nemanja. Treba da ih je sramota. Rekao bi neku goru reč pa će nas opet prozivati na njihovim plaćenim sajtovima. Znači, treba da ih je sramota. Ovo je Dragan Đilas poručio Srbima. Ovo je njihova politika. Nema Stefana Nemanja u politici Dragana Đilasa i lažne elite. Tu ne postoje srpski vladari. Mi smo jedna zla nacija u njihovoj politici koja treba da se izvinjava drugima, koja je kriva za sve što se desilo na Balkanu. To je njihova politika. I zato oni napadaju Vučića, i zato napadaju Stefana Nemanja, i zato napadaju spomenik. Zato što podizanje spomenika Stefana Nemanja je, kako kažem, konačna pobeda Srba u Srbiji. Konačno srpska politika pobeđuje u Srbiji. Konačno to... Šta, ne stidimo se više što smo Srbiji? Tako je, tako je. A to nije njihova politika. I ova karikatura na najbolji način ogolila te njihove namere i to što oni rade. Hoću da se sad... Da ih je sramota. To za sramotu ćemo još da vidimo. Mada, kod njih nikad sramota nije, tako da. Kod njih važi ono što je Jovan Dučić rekao za Hrvate. Šta? Pa znate šta je rekao? Da se ničega ne stide. Eto vam isto, to vam je isto važna srpska elita. Eto isto što je Jovan Dučić napisao za Hrvate, ne sve Hrvate, već Hrvate Ustaše, koji su u Drugom svjetskom ratu klali i ubijali Srbe, eto, to važi za njih. Za Dragana Đilasa, Petričića i ostale. Ničega se ti ne stide. Ja mislim da ovo nije okej. I ja se povodom ovoga ne osjećam dobro, koliko vidim i mnogi drugi ljudi koji nam pišu, a ovo je inače moj lični primjerak Nina, kao čitam, nije sporno ništa o tome, ali mi je nekako ovo baš previše. Nije više ni zanimljivo, nije ni izazov, nije ni iskričavo, ne znam. No dobro, pričat ćemo još o tome. Nije dobro, ali da zaključimo da bismo radili nešto korisnije i pametnije jutros, što je vaš i moj posao. Dobro jutro, izvolite. Jutro. Slušamo vas. Ovako, imam jedan veliki problem. I molila bi gospodina Gorana Vesića da mi pomogne, samo jer godinu i po dana je prošlo. Od 2. avgusta sam imala saobraćajnu nezgodu u 40. sedmici i Unika osiguranje nikako neće da mi pomogne i ja sam se obraćala studiju B dva puta, ali oni kad zovem, oni mene ignorišu, prete sve. Osiguranje vas ignoriše. Čekajte, molim vas, samo sekundu, oprostite, osiguranje vas ignoriše. Osiguranje neće da mi da... Dobro, ajde sad samo da stavimo zapetu tu, imamo vaš kontakt pa ćemo proveriti, jel može, hvala vam mnogo i dobro zdravljam želim. Ja mislim da studio, pa grad ne može da utiče na osiguranje sigurno, znači to je privatno osiguranje, ali vi kao studio B možete da lepo ime građanke pitate osiguranje zašto ne ispunjava ako je to njihova obavez. Ja nisam do sada sa svojim pitanjem susrela. Ostavite telefon pa ćemo videti...
broj prijave ili šta već imate, broj osiguranja, kako to već ide. Šta usporava radove u Dušanovoj ulici? Mi vidimo tamo ljude, vidimo da je raskopano, ali nešto kao da ne ide onom dinamikom koja ne javljamo. Trenutno radove usporava kanalizacija koja mora se menja kompletno od Kapetan Mišine do Tadoša Košuškog. To je neče kanalizacija, vodovod i kanalizacija koje su iz 34. godine i te cevi su potpuno propale. Tako da je bolje da se cevi potpuno zamene nego da se radi ulica pa da se onda desi neki problem da se ponovo otkopava. Tako da će zbog toga sredinom novembra ti radovi biti završeni. Ono što je važno, to je pustit će saobraćaj do Kapetan Mišine i uspeće da osposobe i tramvajski saobraćaj za skretanje prema depou kako bi mogli tramvaji konačno da dolaze do depoa, da bi mogla da se rade rekonstrukcije. To je nešto što usporava. Ali ono što je važno, to je da će to do ove godine biti završena ulica i bit će konačno rekonstruisana sva četiri bulevara, znači 27. marta, Kraljice Marije, Đorđa Vašingtona, Dušanova ulica, u kojima ništa nije dirnuto 70 godina. Uvek kada se radi u centru grada, uvek imate stare cevi, probleme. Mi smo našli na Savskom trgu keramičke cevi iz 30. godina. Trenutno tamo pravimo novu kanalizaciju na crpnu stanicu, da imamo staru iz 36. godine. I to je tako. Na ovo niste računali, da će morati baš cela kanalizacija? Tako je, nije se računalo, jer nikada ne znate kada odsvete, pošto mi nemamo dobre katastre podzemnih instalacija, ne znate šta ćete naći. Ono što želim da kažem, to je da imamo dve alternative, da ne radimo ništa u centru grada, ili da zaista sređamo te ulice. Kad god radite u centru grada, uvek nailazite na neke nepredviđene probleme i ja se nadam da i trudimo se zaista da ih što pre završimo, da kako bi građani mogli da koriste ulice. Ja znam da svaki radovi menjaju neki običaj i način života ljudi, ali prođite sada kroz 27. marta ili Kraljice Marije i vidite kako izgledaju te ulice. Ne liče na one raspale ulice koje su imali do pre godinu dana. Mislim da je to dobro za sve ljude koji žive tamo, mislim da je dobro za kraju kraja rasti im vrednost stanova i ja mislim da jednostavno svi moramo da se strpimo, da se ti radove završe. Ne kažem da su izvođači, ja sam vrlo strog prema izvođačima, ne kažem da nisu oni uvek krivi za neka kašnjenja, ali želim da kažem da se taj posao radi. A nikog pre nas nije palo na pamet da rekonstruiše te ulice. I to je nešto što mislim da je veoma važno. Savski kej će biti završen onaj deo prema reci 1. septembra. Ostaće još 15 dana da završe one stepenište prema Karađorđevoj i da tu još neke delove. Biće postavljeno dečje igralište. Do 15. septembra kompletan savski kej će biti u funkciji. Kad pogledate taj prostor od Brankovog mosta do Beogradske tvrđave, to vam je najbolji način govori kako se Beograd menja. Pogledajte samo šta je tamo bilo 2014. godine. To je ulica u kojoj niko nije teo da živi. Znači, prvo smo izmestili kamionski saobraćaj koji je išao kroz Karađorđevu ulicu, pa smo sklonili železničku prugu koja je tamo odvajala reku od građana. Pa smo uradili rekonstrukciju cele Karađorđevu ulicu, pomerali je prema pruzi i dobili trotoare konačno ispred onih zgrada. Pa smo uradili fasade nove na svim zgradama. Pa smo uradili pasarelu koja je povezala Beogradsku tvrđavu dole sa Beton halom. To je prva fizička veza tvrđave sa kejem. Pa sad smo kompletno rekonstruisali kej. I to vam najbolje govori kako se menja život građana. Uzmite samo 27. marta. Jer smo uredili u Ruzvrtovu ulicu. Jer se sad završava gimnazija u Garašinovoj. Jer smo uradili stadion. Jer smo završili onaj plato pored Skupštine grada koji izlazi tamo na ulicu koja prolazi pored Doma zdravlja Palula. Jesmo redili taj plato. Jer sada se rekonstruisuje 27. marta i Kraljice Marije. Pograđena je fasada, pa je obnovljen bazen Tašmajdan. Pa samo pogledajte na tom jednom malom prostoru koliko se uradilo. I tako je svuda, nije svuda tim intenzitetom, ali svuda se nešto radi. Jer ovaj grad mora da se sređuje. Stižu stvarno mnoge reakcije od ljudi na ovo sve što se karikaturom naziva u novinama. I ovo su ljudi obični, neki mali ljudi, Beograđani, penzioneri, kogod. Da, to su fasade, pogledajte, fasade u Karađorđevoj. Tako da... To je sve grad uradio, i osvetlio, i uradio, tako da. Ne valje mi kad nabrate šta je sve uređeno, to je isto problem. Zato što ja volim Beograd i zato što mi volimo Beograd i mi uređujemo grad. Ja ne kažem da svaki put ne kasne, ne kažem da svaki put urade, kako da kažem, da možda ne postoji način, potreba da se eventualno nešto ubrza i radimo na tome. Ali mi bar ovaj grad sređujemo. Njega nije palo na pamet da srede fasadu u Karađorđevoj. Imate onog bivšeg gradonačelnika, ono kaže, da ne upotrebi neku goru reč, čak nije normalno. Čovjek kaže, pre neki dan vratit će, kaže, železničku prugu u centar grada. Znači, samo da pitam, da li čovjek ima mozga?
Od 71. godine, od 11. marta 71. godine, Skupština grada Beograda na predlog Branka Pešića donela odluku o izmeštanju železničke stanice i pruge iz centra grada. Od 1971. godine svi urbanistički planovi Beograda podrazumevaju izmeštanje železničke pruge. Onaj iz 2003. koji je važio pod Đilasom, koji je menjao inače 2009. godine, pa nije to ukidao, nego ostavio to, pa onda išao 2011. s Miškovićem na promoviče grad na vodi, Skana, koja je podrazumevao izmeštanje pruge, i onda sada, taj genije, posle toliko godina 2020. kaže, čim se ja vratim vlast, što se naravno neće nikad desiti, on će da vrati prugu. Čovjek nije normalno. A smo ono kažem, zaista nije normalno. Ajde, pa čovječe, zašto nisi to promenio 2009. godine kad si bio gradonačelnik? Ne, a to nije normalno što ti ljudi rade. Znači, neko je zacrtao planove kako se razvija Beograd. Neko je 71. godine počeo da pravi prokop. Neko je doneo odluku da se izmesta autobuske i železničke stanice. Neki pametni ljudi i od Đilasa i od mene, neki koji su planirali Beograd, svi se slažemo da je Branko Pešić zaista najbolji posleratni gradonačelnik. I sada se našao taj pametnjaković kad je izgubio vlast, nam priča šta će on uradi, a nije uradio kad je bio na vlasti. Pa bre, nije normalno. Ali stvarno nije normalno. Znate šta je problem? Što ljudi ne shvataju, ne percipiraju da postoje nekakve komisije, nekakvi planovi, neki stručnici koji stoje iz svake odluke, a da ste vi taj koji predstavljaju. Razlikuju ličnost od institucije. Autobuska stanica na Novom Beogradu, koju sada gradimo, je bila predviđena preko 30 godina. Ja sam kriv, očigledno, što sam u stanju da sprovedem to što nisu bili u stanju da sprovedem. To nisu vaši privatni projekti. Nije to privatni projekat bilo koga. Znači, obilaznicu oko Beograda završit ćemo do kraja ove godine. Ej, obilaznicu sa 4 trake. Pa to nisu obrezdao. Sećate se one čuvane otvaranje obilaznice tamo od Železnika pa prema Savi, što su radili Tadić i Đilas. Da se otvorilo obilaznicu sa polu obilaznicu samo sa jednim profilom, samo sa 2 trake. I slali kao otvorili smo autoput. Sećate se te prevare? Da, ne znam to da li sad u funkciji. Vi ste rekli da možete do pola 10 da budete tu. Zbog sledeće obaveze. Možemo još 3 minuta da dobijemo? Možemo, naravno. Dobro jutro, izvolite. Halo? Slušamo vas, izvolite. Dobro jutro. Iako se emisija zove Pitajte zamenika gradonačelnika, ja evo dajem 2 predloga gospodinu zameniku. Prvi je da odvoji vreme da obiđe sve one otvorene objekte, neka to budu parkovi, na primer, koje je on otvarao, ali bez svite, bez pratnje. Da vidi kako se održava i šta je otvorio. Konkretno? Konkretno, govorimo o parkovima. Pa koji park? Park u Rakovici, Čeletićka ulica, ispred zgrade broj 3. Šta nije u redu? Ne održava se kako treba. Prljavo. Posle par meseci je sljušten gornji sloj, nedostaju stabla i tako dalje. Drugo pitanje. Čekajte, kako nedostaje stablo? Pa, stabla koja su posečena. Koja je posekao stablo? Nešto je posečeno. Pa ne, samo mi recite, kad su posečena stabla? U toku rekonstrukcije parka. Ajde, ja ću sada dođem u Čelebićku ulicu, pa će to. Ali samo nemojte da bude da vi tamo koji živite ne čuvate taj park, nego treba mi napravimo park i onda treba još i mi da ga održavamo. Ajde, ja ću da dođem, ostavite telefon. Sad me saslušajte. Pošto pričate o tome da su posečena stabla, ne znate kad su posečena. Ajde ovako, ostavite telefon, ja ću 7. se bira novi predsednik opštine na Rakovici, doći ću sa novim predsednikom opštine da to sve proverimo. Znači, molim? Samo vam kažem, kad napravimo 150 parkova, te parkove moraju da održavaju između ostalog i građani, a ne samo država. I to morate da razumete. Ali nije problem nikakav. Kad bude izabran novi predsednik opštine, doći ću sa njim 8. 9. 10. nije važno, ostavite telefon, doćemo da proverimo to. Ali nemojte samo da bude da neko ne održava tu izgradu, neko uništava rekvizite, a onda tražite da država ponovo popravlja. Ništa ne tražim, ja sam dala predlog. Pa ne, niste dali predlog. Ali rekli ste da su posečena neka stabla, ne znate i kažete ko je posečena. A kako da ne, posečena i... Da vam ne pričam u kakvom stanju staze, već par meseci posle otvaranja, to je ispucalo, oljušenje, gornji sloj i tako dalje. Dobro, doći ću da proverim sve to. Redukovanje, mobilijar i tako dalje. A drugo pitanje, drugi predlog? Drugo pitanje, preko puta Beograđanke, odnosno bivše zgrade Kluza, nalazi se jedan zid koji je vezan za SKC, gde je bio čuveni mural koji su radili izbegli studenti iz Čilea. To je uništeno, naravno. Ko je uništeno, niko se nije našao prozor. Ako ništa drugo, ona tabla koja je neugledna i koja govori o tome, o ostatku tog murala, trebalo bi da izgleda pristojnije, ali to
Slažem se, slažem se. Taj mural je inače poznat i svi smo ga u životu, slikali smo ga i taj mural treba da nađemo način da obnovimo. Slažem se, taj mural, i to hvala vam na tom predlogu. Ja samo molim, ostavite vaš telefon. Ja vam obećam, znači 7. se bira predsednik opštine Rakovica, a ja ću doći sa predsednikom opštine Rakovica novim, posle toga da prođemo kroz to i da sve proverimo zajedno. I sačekajte nas, popićemo kafu sa vama i da prođemo kroz to i da vidimo šta je to problem, ako se slažete. Telefon je prestao. I druge površine koje ste otvorili. Dobro, dobro, vi ste mene pozvali za Čelebić, ja ću doći u Čelebić. Inače, ja sam rođena u ovom gradu pre 72 godine. Hvala vam puno, vidimo se mi, evo, najkasnije do 10. Dobro, zdravlje vam želimo i to što tu nas gledate, zahvalnost, naravno. Moram da završim, ja vidim da vama telefon... Samo ostavite telefon. Ja vidim da vama telefon neprestano zvoni, to mora... Verovatno su saradnici koji vas zovu na ovo što počinje u 10 sati. Kako je Branko Pešić postao venčani kum Oliveri i Katarini? A to se teško prepričava, bolje se pročita cetrita kolumna. Jel postoji danas pandan takav? Pa mislim da postoji. Koliko zanimljiva je spredno politička priča. Ali je to zanimljivo zato što je to bila prva u tadašnjoj Jugoslaviji. Nije bilo baš uobičajeno da se tako nešto desi. Mislim da treba da čitamo između redova. Da se nešto desi, tako da je to tako. Dobro, okej. Mnogo hvala što ste jutros bili tu. Samo da vidim da li ima nešto jako važno što smo propustili. Ali ima jedna stvar koju možete da naučite iz te kolumne. Kako su u tadašnjoj zemlji, kako je neko ko je bio gradonačelnik imao svog prvog saradnika, to se odnosilo očigledno i na direktore, koji su spremani da ga naslede kada završi mandat. Znači da su bili u toku sa svim projektima, a nije se mnogo eksperimentisalo. Recimo, to je nešto što možete... Ovo, ko je Strani zvezde, to je... Postoji u svakom vremenu, nije to neka razlika. Lepo sam pitala za skrivene poruke, jel ima? Možete samo da nam kažete za kraj gde će još ovih 28 ulice koje su dodate u maršrutu ovog Sokolovog? Samo nam kažete ako možete koje su dodate. U ponedljak će biti objavljena spisak tih novih ulica u dnevnim novinama. Imam ja, evo, pošto ste vi gradska televizija, prvi da sad. Znači, nove ulice, mi sad kontrolišemo 93 ulice. Od ponedljaka, to je od utorka, izvinjavam se, kontrolisat ćemo još 28, znači ukupno 121. Znači, nove ulice koje će raditi oko Sokola su Aleksa Nenadovića, Baba Višnjina, Braće Nedić, Cara Uroša, Gospodar Jovanova, Gospodar Jevremova, Ivana Đaje, Kapetan Mišina, Knjeginje Ljubice, Koče Kapetana, Kumanovska, Kursulina, Molerova, Mutapova, Nevesinska, Prote Mate, Rigi od Fere, Simina, Smiljanićeva, Višnjićeva, Zmaja od Noćeja, Kičevska, Patrijarha Gavrila, Cara Nikolaja II, Zeleni Venac, Lomina, Vojvode Petka i Bore Stanković. Stigle su na maske u međuvremenu. Da, ovo je maska, to je poklon. Ovo može da se kupi u... Jeste, i to je beogradska maska. Evo, vidite kako izgleda. Za vas, za kamermana i za ljudi, pogledajte iz režije. To je naša beogradska maska. Sa pobednikom, inače samo periva je i tako da. Samo ih napravite dovoljno, to je važno. Puštamo vas dalje na teren. Hvala mnogo, hvala za maske, hvala za gostovanje i hvala što smo dali materijala da se i dalje stotine hiljada ljudi bave ovim intervjuom kao i prethodnim. Hvala i vama posebno što nas ne gledate, a sve znate šta smo rekli.